Goran Vuković Majmun, on je ubio Ljubu Zemunca. Ljubu Zemunca, da, da, da. Za njega se pisalo da, da je u lošim odnosima sa tobom. Da. Nije čovjek predstavljao ništa. Onako, šta znam, bio je namazan i šta ono, znaš. Prošao je svašta, ovaj, ali nismo imali nikakav konflikt sada, nešto posebno. To je bilo do nekog auta koji je kao ispalo, on je te oduzme sebi, auto je otet, prodat nama, on je te oduzme za sebe, kao to je auto otet njegovom prijatelju. I ja kajem, bre, nije tvom prijatelju, te oduzme sebi taj auto za neke sitne pare. I tu smo se mi zakačili i tako. Da li pokušao možda da se obračuna s tobom? Pa, nije pokušao. Ovaj, Boris mu je objasnio, znaš, ovaj, da ne pokušava jer ću da pružim otpor. Znaš, i vrlo brzo je posle ubijen. Ja sam tu to veće baš prolazio, nekog sam vođao sam neki Land Rover, onaj Discovery i išao sam tamo do Londona po teku, sećam se i vraćam se, vidim Moša, taj jedan lubar, je bio s njima tu i on je preživeo. On se bacio pod auto. Ovo, ja stavim tu, vidim beli BMW, vidim njega mrtvo, preko sedeš se znaš. Ali, šta ja iskreno mogu da kažem, a opet se radi o pokojnom čoveku. Nisam ga voleo. Ja sam njemu u oči rekao. Razumeš? Nisam ga voleo. Ne sviđa se meni to. Ubiješ ti za policiju čoveka, jebote. Sa što kaže jedna neka poznanica, neka... Ovaj... Kao... Ljubav bio sileđija. Odgovara za silovanje. A na mesto imamo Hrvatskoj silovanje, ali ne, nisam ja taj da sudim. Ali... Pa šta ako bio sileđija? Šta, trebaš da ga ubiješ? On je to odgovarao svoje, razumeš? Ubio si ga, policija te postavila da ga ubiješ. U Frankfurtu. Tako je. Dobrila mi priča žena, njegova bivša žena. Bio pištolj kod mene u tašni. Dogod policija da bude tu, jer ovaj koga ščepa. Razumeš? Neće ga pustiti dok ga ne udavi. Šoški će skočili, razumeš? I ovaj... On je tu, policija skočila, hapsili ga, evo, zatvor, 7 godina, pustili ga na, ne znam, 5 i to. To ja ne, to ne opravdavam tako, majke mi, za policiju da ja idem da ubijem ljude, ne.